Evo jedinstvena prilika da vidite kako prekaste vrti na cipre. A može ti ovako da ga popremi. Samo zato kako mora da se popremi. Može ovako, može. Nismo u kući. Nismo u kući. Evo, smo radionici. Evo, ovo je ponosni vlasnik. A ti si ponosni vlasnik. Ne, ja sam muž. Ponosni vlasnici. Evo, dokumentujemo sve. Ovo je miraz. U prethodnoj epizodi ćeš vidjeti ono, prethodna epizoda se zove Garažna mušica govnjara. Jer sam smetao kad su radili generalnu, a sad evo, zvanično je upaljen. Bilo je umeđu vremena nekih nejasnoća, ali vaš omiljeni majstor Dragan je to otklonio. Nešio! Pokušajno to pregledati. Vidjet ćemo malo i ti... Reklamiram firmu, mislim. Malo i ti lajku i šaruj, brate. Ti obavezni si sudi. Sponzor današnje emisije Knjigovodstvena agencija. Sponzor ove popravke, C416 KDI, Knjigovodstvena agencija Beta In. 060, jedan broj, može. 7456322. Rekli smo 7456322. Da. Za to mi dođeš dva piva. Može dva piva, laki isto. Može. Hvala na reklami. Hvala na reklami. I ovo je vaš omiljeni majstor. Idemo dalje kada sađujemo kao garažna mušica domnjar. Ta petarska radnja, Jerry. Jerry. Broj telefona. 062. 8212434. Ako imate fotelju, dvosed, trosed, javite se Džeriju. Problemi sa tapaciranim, znamo što vi javite mali, se. Mali, uglos. Evo ga, C4 radi. Mali, opet. Videli ste. Vidite s čime Drago daje gas. Čovjek, ti ne smrdi na benzin, bar da ti smrdi na dim. Nemam svetlo da vam osvetlim, ali to je to. Evo ga, ciprenčina. Samo još da se vrati hauba. Mada ovako je ko pobestili maks, ono možda se vozi. Važno da smo ga rešili. Da ga čuknemo, a. Kad zasvira citrenova sirena, mnogi ljudi ostaju bez žena. Ajde, Geronimo, pogasi.
I evo, nakon što smo startovali Citroena, vaš omiljeni majstor vraća ove plastike. Treba da vratimo haubu, točak i posle ovoga idemo i na test vožnju. Autotest, pozdravljamo naše kolege videosnemače Autotest koji prate kanal Samostalni jahač. Autotest? Autotest, test, test. Test. Tu je alat, vidite, mora se... Navučeš alat na gomilu i posle samo roksaš. Jeste shvatili? Kada vraćate ratkapnu, imate ovde jezičak gde je ventil i mada ovo neka univerzalna ratkapna, možda je staviš kako hoćeš. Se pitate šta bude u garaži, to je ovaj specijalni klima ventilator. Skroz da ga spustim ili... Proveriti sve da li je legla plastika na svoje mesto. Znači, spuštamo auto, startujemo ga, posle operacije motor treba dobro da se opere. Sad će vaš omiljeni majster da ga startuje, sad ću ja kao dosadna mušica da uletim. Bez gasa, samo iz lakta, evo ga, pali ko mina. Vidi ga, gura ga sam, bravo. Op, vidi kako ga zadrži. Op, op, i sada palimo pušku za pranje. Da na drugu. Inače, motor se pere da bi se utvrdilo da li ima neki propust. Kad biste mogli samo da osetite preko vaših kućnih računara kako miriše novo ulje.
Wow. Da izbaci sav garež, da? Doneli smo antifriz i čekamo da motor znači da postigne radnu temperaturu, da počne da otvore ventilator, vraćamo haubu i testiramo da li je to može 180. Tako je. A ja sam kad džibrio tu djavku. Alo, gde si kurova, evo moj vozi se Ali izgleda urednica, da? Da. Ko bi rekao? Drži treću kockicu, nikako... Dajmo gaći. Nije to. Provali ovo, samo na sekundu. A, upali u crveno ako preteraš. Malo ga korira, onako, upalio? Evo ga, znači tek sad i dalje je na trećoj kockici, ali upalio. Evo ga, vrti. Znači postigli smo željeni efekat, otvara, zatvara, ventilator. Doliti tečnost koju on puneo sad u motor kada je otvorio termostat. I vraćamo haubu i krećemo test, ono što čekamo svo ovo vreme. Zejtin za kočnice. Hoćeš da prsneš? Radi. Auba. Thank you.
Pa, kao da nikad nije rađen. Nakon uspešne operacije, motorno vozilo francuskog proizvođača Citroen stavlja se na klima infuziju da dobije hladan vazduh, da bi ponosan vlasnik, odnosno ca, imala ugodnu vožnju ovim toplim, vrelim danima. Plava i crvena, odradit će se klima, punjenje klime i već ja sam nestrpljiv da probamo test vožnju vašeg omiljenog modela Citroena CC4. Tan, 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 tan. Dakle, zaključit ćemo da kod vašeg omiljenog majstora Dragana možete i napuniti klimu za vašeg modernog ljubimca na 4 točke. Tako je. Ovdje ću malo da vam dočaram kako to izgleda. I punjenje može da počne. Evo nas, vaš omiljeni majstor testira klima, ohoho, kao na severnom polu. Da vežemo pojas, da ne bi platili mandatnu kaznu 10.000, ako platiš u roku od 8 dana 5 soma. Evo ja, idemo 13 na sat. Majstor, je vaš utisak za sad? Pa za sad rad. Nema nikog. Evo, statu retrovizora. I to bi bilo to za ovaj videoklip. Uživajte u vožnji vašeg omiljenog majstora Dragana i vašeg omiljenog, vaše omiljene garažne mušice, pa je samo stalo jehača. Like, sub. Brlo. Kako se svira ovdje. Posle opravke auta, majstor mora pravi, bore da on zagine, mislim, to jes ja. Ako se nešto ujebo, nisam zavrnuo stego, pa bolje ja da zaginem nego da pustim u stegu. Odgovornost na prvo mesto. Tako je. Što si je pustio kad si zade neispravo, mogu se da poginem? Pa što si je vozio do sad neispravo? Evo ga, približavamo se. Imamo biciklistu, vodite računa i o biciklistima i o automobilima i ovim motoristima. Istima. Evo ga ovde, idemo na put za aerodrom, odlično, ali vodite računa, ovde hoće i policija da stane i kreće za ulufovavanje.
idemo. 140, 145. Da li će da ide glavu i po? Ide. Prepreka na putu, kočnice su dobre. Kočnice su dobre, zaustavna linija. Ali ona vozi Pepsi. Po beloj liniji. Idemo, malo nas kara sunce, ali evo, tu sam ja, kao prava mušica. Da vam dočaramo. Evo, sunce u zenitu, ali u zalasku. Da, dobro. Sada sunce može i da se pogleda. Kupiš energiju, to sunčeva energija je vrlo dobra za vid. I jedna od turističkih destinacija. Opre, valka, ukoči, drago. A pokro Bog da stane. Aerodrom Nikola Tesla. Svi akcionari koji nisu prodali svoje akcije. Na današnji dan vrednost akcije 826 dinara. I evo ga, idemo sledeći test. Povratku. Sad nemamo sunce, sad ćemo da gledamo i u Cajger i na put, da vidimo kako Drago pravi grimase, opušteno, i kolika ručer da... Evo ga, penje ga, penje ga, ali dobro. Može on još sad, da nema ovih automobila i ovih prepreka, mogli bismo da ga razvučemo dve glave. Ali u svakom slučaju auto se ponaša. Oponaša se. I to bi bilo to. Zato to i ne svetli. Ne vidi majstori što radi. Opa, check engine. Jao, gledaj, neko mu zalepio. Ja vidim neko nesvetli check engine, evo. Zalepio neko selote. Bravo za trgovce, dobro su se dosetio. To, mi je osvetli. Mudro, mudro, evo. Znači sad ide i na dijagnostiku kad se vratimo u bazu. Vaš omiljenu garažu. Moto auto, pirat servis. Kosovo i srce Srbije, dogodine priznajno, zapratite Baju Nikolića, samostalnog jahača, pozdrav